Kao što sam već najavila, meni se pridružio gospodin Ivan Simić, advokat. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Simiću. Dobar dan, Tamara. Dobar dan. Ste se vi malo umorili od ove predizborne kampanje? Pravo da vam kažem, nisam ja da čekam da vidim rezultate. Ali o tome u narednoj emisiji. Nećemo nekako da danas znate i sami da je predizborna tišina. No, ja bih voljela evo na samom početku da porazgovaramo upravo o javnoj raspravi o izmenama Ustava koji se tiču pravosuđa. Oni su ostali nekako u senci upravo te predizborne kampanje koje ste i sami pomenuli. Ta tema je za naše građane nekako ništa manje nije vezana, je li tako? Ništa manje važna. Ništa manje važna. Jeste. Pa prosto, kao što da kažem, naši građani imaju potrebu da znaju ko će, da kažem, predstavljati njih i u nekom lokalnom parlamentu i u nekom republičkom parlamentu, ako ne više podjednako je važno i ko će im suditi, kao i kako će se ti ljudi birati i kako će ti ljudi napredovati. I to jeste jedna vrlo važna stvar koja možda jeste u nekom drugom planu, što je normalno u našem društvu, da kažem, uvek su dominantnije neke teme koje izazivaju pažnju javnosti u odnosu na neke teme koje su od suštinskog značaja. Svakako da jeste jako važno, sudska vlast je treća grana vlasti i izuzetno je važno na koji način će se vršiti odabir sudija, izbor sudija, a naročito je važno kako će oni napredovati. Koji će biti kriterijumi, ko će biti ti ljudi koji će procenjivati da li oni mogu ili ne mogu da napreduju. Kada kažem da li mogu ili ne mogu, naravno svakog treba da napreduje, ko zaslužuje da napreduje, ko je posvećen svom poslu i ko svoj posao radi onako kako treba da ga radi. Ali imali smo, da kažem, različite stavove u javnosti, imali smo, da kažem, i neka vrlo sporna shvatanja dijametralno suprotstavljena u odnosu na stanovište Ministarstva pravde kao predlagača ustavnih promjena i samih sudova. Međutim, ono što mene negde prvo i kao građanina pogađa, a naravno i kao profesionalca koji svakodnevno učestvuje u tim sudskim postupcima, jeste da nigde nema građana. Dobro. Gde su građani u toj čitavoj priči? Postavlja se pitanje, znači da stiče se utisak, ne postavlja se pitanje, nego se stiče utisak da faktički će se praviti neka vrsta kompromisa između predstavnika izvršne vlasti, odnosno, ne znam, Ministarstva pravde i, da kažem, samih sudova, odnosno, ne znam, pojedinih tamo udruženja sudijskih i tužilačkih organizacija koje također predstavljaju jedan deo, o tome smo ranije govorili, a govorit ćemo u nastavku emisije, koji predstavljaju jedan deo sudijske i tužilačke organizacije. Međutim, građani se nigde ne pitaju. Pazite, sudska vlast je ustanovljena u ime i za račun građana. Presude se donose u ime naroda. A građani se ne pitaju? Apsolutno ne. Da li je to svrsishodno? Ja ne bih rekao da jeste. Građani trebaju da budu ti koji će također moći dati svoj glas u odnosu na te stvari. Tako da to je po meni jedna vrlo neobičajna stvar, jer ta javna rasprava se vodi, ok, vodi se, nije mnogo eksponirana u javnosti. A da li je napredovala? Evo, javna rasprava traje do 8. marta, ako se ne varam. Da li je bilo kakvog pomaka? Pa tu su, da kažem, postoje dva stanovišta. Znači, sudovi stoje na stanovištu da oni hoće da sami sebe biraju, da sami odlučuju o tome ko će kako da napreduje i tako dalje. Što po meni vodi u jednu vrstu sudokratije. Dobro. Znači, mi imamo jedan pojam koji se može zvati sudokratija. Možemo li da ga objasnimo? Pa to znači da faktički sudska vlast kao treća grana vlasti će biti potpuno izopštena, odnosno izolovana u odnosu na druge dve grane vlasti, što je nedopustivo, apsolutno nedopustivo. Znate, da li se mi možemo pouzdati? Evo, neka građani sami procene. Znate, neka građani sami. I tu su predstavnici Ministarstva pravde u pravu, ja moram da kažem, bez obzira što imam, da kažem, i neke primedbe u odnosu na njihov odnos prema samoj advokaturi i tako dalje, ali o tome ćemo govoriti u daljem toku našeg razgovora. Ali su u ovom delu apsolutno u pravu. Apsolutno u pravu. Prosto, ostaviti jednu takvu važnu
granu vlasti, kao što je sudska vlast, bez bilo kakve kontrole. Znate, priča se civilna kontrola. Šta znači civilna kontrola? To znači da će biti kontrolisano od strane nevladinih organizacija. Pa to je mnogo gore i pogubnije nego bilo kakav politički uticaj. O tome smo govorili. Siguran sam da naši građani prepoznaju i znaju. Ja vam garantujem da ne postoji niti jedan građanin koji bi prihvatio i rekao da, te nevladine organizacije koje satiru naše društvo, a slobodan sam da kažem satiru zato što su razorali i uništili sve što je valjalo u ovom društvu u posljednjih 20 godina, razgradili su sve od vojske, policije, pravosuđa i tako dalje i sve što su radili te nevladine organizacije i predstavnici civilnog društva jeste bila razgradnja sistema vrednosti i razgradnja uopšte društvenog sistema. Sada se javljaju neke intencije i tendencije da će se te nevladine organizacije zajedno sa pojedincima iz sudijske i tužilačke organizacije negde naći nekakav zajednički interes da pokušaju da ovladaju pravosuđe. Čije mesto zauzimaju nevladine organizacije u ovom slučaju? Pa pazite, ja ono što moram da kažem to je da advokatura ćuti, nelegalni i nelegitimni predstavnici advokature ćute na to da je predloženim izmenama Ustava iz sastava Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca izopšten ili izbačen advokat kao predstavnik. Evo ja sada kao laik, gospodine Simiću, nekako mogu da zaključim da to apsolutno nije logično u najmanju ruku. Sad vi me ispravite ako grešim, da advokati budu izopšteni iz čitave te situacije. Pa ako iko prati rad sudija i tužilaca, prate ga advokati. Jedno advokatsko mesto, ne samo da ne može da škodi, nego apsolutno može da bude svrsishodno. Jer ako iko zna kako ko radi, kako ko sudi, kakve odluke donosi, kako vodi istragu, kako zastupa optužnicu, znaju advokati. Kome onda odgovara da advokati budu izopšteni? Pa ja se plašim da je tu na delu nekakva opet. Pazite, sve se svodi na nekakve trgovine, nažalost. Sve se svodi. Ja se plašim da je tu opet nekakva trgovina. Mi imamo predstavnike advokature koji ne smeju mnogo da se bune. Jer oni svoj legitimitet i legalitet ne crpe iz volje advokata. Dobro. Nego su oni tu zbog volje nekog drugog ili trećeg. I to je prosto tako. I vi ne možete njih da čujete da oni mnogo se bune, da ističu i iskazuju svoje stavove, zato što prosto su i sami svesni da nemaju svoj legitimitet. Znači nisu, nije ih htela ni beogradska ni srpska advokatura, nekim zakulisnim radnjama uspeli su da dođu tu gde jesu, zauzeli su te pozicije, predstavljaju faktičko stanje stvari i priča se o tome kako će advokatura ostati u Ustavu kao jedina, da kažem, služba, odnosno profesija koja će pružati pravnu pomoć. Pa to je normalno, to je svuda u svetu tako. Nemojte nam to predstavljati kao Bog zna kakav uspeh. Pa neće valjda automehaničar iz nevladine organizacije da nam pruža besplatnu pravnu pomoć ili platnu pravnu pomoć. Ali dešava se upravo ono na što ste apelovali mesecima unazad, da će nevladine organizacije upravo da će njihov uticaj, tačnije, uzeti maha. I nekako idemo ka tome, zar ne? Pa njihov uticaj je permanentan i konstantan poslednjih decenija. Dobro. I mi ne možemo da ga ne vidimo. A da li je sada na vrhuncu? Pa da vam kažem, on nije na vrhuncu. On je bio na vrhuncu pre nekih, po mojoj proceni i po mom viđenju, on je bio na vrhuncu pre nekog vremena. Sada je taj uticaj u opadanju. Oni nemaju tu društvenu snagu zato što su te nevladine organizacije poprilično kompromitovane. Znate, mi imamo čoveka koji pre podne stoji ispred železničke stanice i drži transparent, a popodne ide tamo i učestvuje u javnoj raspravi, pri čemu on u, da kažem, pravničkom svetu ne predstavlja nikakav autoritet. Kad kažem autoritet, znači nije čovjek koji se dokazao, pokazao kao neko ko je, ne znam, pisao žalbe, menjao sudsku praksu i tako dalje. Naravno, oni će vam uvek u nekim svojim javnim istupanjima govoriti kako su oni mnogo učinili za razvoj ljudskih prava, ne znam ti ovoga, ne znam ti onoga, neke uopštene fraze i floskule. Ali kažem, imamo jednu, po meni, šizofrenu situaciju. Čovjek pre podne stoji ispred železničke stanice, drži transparent, a popodne ide i vodi nekakvu kampanju o tome kako treba da izgleda sudstvo i tužilaštvo u Srbiji. Prvo, iz koje pozicije? Iz koje pozicije? To što ste vi nekakva nevladina organizacija koju finansira, ne znam ti nijako, svaka čast, okej. Znači, kapa dole. Što se kaže, mnogo ste jaki, zato što iza vas stoji taj koji stoji, ali nemojte pričati o bilo kakvom autoritetu sa stanovišta struke, jer niste autoritet sa stanovišta struke. I ja ponavljam, istorijska je uloga sada i na predstavnicima Ministarstva pravde, a i na predstavnicima Vrhovnog kasacionog suda da ne dozvole i da ne poklekum da se perfidnim i suptilnim igrama formalizuje
uticaj takozvanog civilnog društva na pravosuđe. To ne sme da se desi. Pazite, pojedina sudijska i tužilačka udruženja gotovo direktno pozivaju da se u naš javnotužilački, odnosno pravosudni sistem implementiraju, odnosno involviraju predstavnici civilnog društva. To ne da je neozbiljno, ne da je pogubno, nego je na kraju krajeva po meni i vrlo maliciozno, da ne kažem licemerno. A te spitam, gospodine Simiću, je li istina da ukoliko niste član Udruženja tužilaca Srbije, na neki način ne možete da napredujete? Odakle vama ta informacija? Pa eto, malo sam se informisala. Sad mi recite da li su moje informacije tačne ili netačne. Pa pazite, ja sad ne mogu da vam potvrdim ili osporim tu informaciju, ali tačno je da postoje uticaji koji nisu samo politički. Dobro. Da postoje uticaji koji su, da kažem, koji jesu neka vrsta, da tako kažem, neka vrsta parastrukturalnih uticaja. Tako da, ukoliko ste vi došli do te informacije gde ima dima, ima i vatre, ja ne mogu da je potvrdim jer ja ne sedim, nažalost, ni u jednom od tih visokih tela. Da tamo sedim, mogao bih da vam to potvrdim. Dobro. Ali, obzirom da ste... Ali o tome se čuti. O tome se ne govori. Čak i kada bismo pitali one koji možda imaju odgovor na to pitanje, da li bi odgovorili? Govori se. Govori se. Govori se, ali se ne govori. Znači imam dobru informaciju. Govori se, ali se ne govori. Ne govori se javno. Postoje stvarno ljudi u našoj struci i u javnom tužilaštvu i sudu koji stvarno savjesno, čestito i pošteno rade svoje poslove. Ti ljudi su uglavnom nisu vidljivi. Nisu javnosti. Dobro. Ti ljudi nisu javnosti. Ono što ja moram da kažem jeste da oni koji su možda i najbolji, najposvećeniji svom poslu, njih nikada nećete vidjeti. Ni u medijima, ni u javnosti, niti bilo gdje. To su ljudi koji ćute, rade svoj posao i prosto provode dan onako kako to zahteva njihov opis poslova. Rade ono zbog čega su izabrani. Znači, vode istragu, zastupaju optužnice, tuže, drugi sude, vode glavne pretrese, glavne rasprave i tako dalje. I to i jeste suština. Mene također pitala moja pripravnica da li ja mogu šefe da idem na javnu raspravu. Dobro. Za vreme radnog vremena. Dobro. Pa ja kažem, možete naravno, ko će da odradi vaš posao. Nemam ništa protiv. Ako ćete kada se sve to završi da dođete i da obavite ono što je, da kažem, vaš današnji zadatak, da sortirate poštu, da napišete ono od podnesaka što smo se dogovorili, što možete vi da napišete i tako dalje. Tako da vidim da imate dobra zapažanja, ali o nečemu se ćuti, o nečemu se govori, a o mnogim stvarima se ne govori. Da li je priča o nezavisnosti i samostalnosti tužilaca i sudija paravan iza kog se u stvari krije borba za uticaj i kontrolu nad pravosuđem i tužilaštvom? Šta vam kažem? Vrlo interesantno pitanje. Teška su mi pitanja ovog jutra. Vrlo ovog jutra ste se očigledno dobro pripremili. Vidim da je ova kampanja predizbora na vas uticala poprilično onako motivišući. Hvala vam na komplimentu, sad mi odgovarite na pitanje. Pa možemo reći da možemo reći da postoje intencije koje ukazuju na tako nešto. Koji su to pokazatelji, recimo? Pa pokazatelji ukoliko pratite te situacije, ukoliko pratite, na primjer, ja pratim onoliko koliko mogu da ispratim ko kako napreduje, ko je kakav i tako dalje. Prosto to se zna. Zna se ko kako radi, ko radi, a ko ne radi. Ko radi u sudu, u tužilaštvu, a ko vodi politiku. Dobro. Znači to se prosto zna. Ko je kakav, ko je zašto kako izabran, ko je izabran zato što je znalac i zato što je vrstan u svom poslu, a ko zato što zna da političi, da se postavi i tako dalje. Svega toga ima. Vaše pitanje jeste apsolutno na mjestu iz razloga što mi na delu imamo u stvari borbu za prevlast, odnosno uticaj u samom pravosuđu. Kada kažem pravosuđe, tu podrazumam i javno tužilačku organizaciju i tako dalje. Jer prosto mi imamo te takozvane pravosudne elite koje su prisutne tu godinama unazad, bez obzira da li je na vlasti ova ili ona politička opcija. Dobro. Te pravosudne elite su tu i one se samo, da kažem, pomeraju. Mi ako pogledamo, da kažem, u neku bližu istoriju, izuzev, ne znam, nekadašnje predsjednice Vrhovnog kasacionog suda, Nate Mesarević i tadašnjih ljudi po položaju koji su bili ministarka pravde i, ne znam, predsjednik odbora za pravosuđe, manje više ta takozvana pravosudna elita se nije mnogo izmenila. Ti ljudi su uvek negde tu. I to jeste jedna opasna pojava.
je stvaranje te takozvane pravosudne elite, koja će u stvari biti spona, koja će biti spona, ne znam, između izvršne zakonodavne vlasti i samog pravosuđa i tužilaštva. I po meni je to u stvari proces, borba koja se vodi. Znači, da li će se stvoriti ta jedna elita, koja će biti vrsta tampon zone, kada kažem tampon zone, koja će biti ta, koja će prosto odlučivati o svemu, ko napreduje, ko se bira, i imati apsolutnu moć, i imati apsolutan uticaj. A samim tim, kada imate apsolutnu moć i apsolutan uticaj, prosto da li se može očekivati da nekada ta moć neće biti zloupotrebljena? Možda i može, a možda i ne može. Ali ako vi imate situaciju da je ta moć, da kažem, gotovo nepodeljena, a ne samo da je nepodeljena, nego je van svake kontrole, dobro, zakonodavne ili bilo koje druge vlasti, pa i samih građana, nisam siguran da možemo opravdano očekivati da tu neće doći do nekih, da tako kažem, zloupotreba pozicije moći. I s te strane vi ste dobro percipirali situaciju da je u stvari suština i svih ovih celokupne javne rasprave, javnih nastupa i istupa i svega što se dešava, u stvari sticanje početnih pozicija u nekoj budućoj preraspodeli moći u okviru pravosuđa i tužilaštva nakon, da kažem, eventualnih usvajanja izmena Ustava. Da li takozvana ta tužilačka elita, kako ste i sami rekli, da li to znači da politika nema apsolutno uticaj na nju ili baš naprotiv, obzirom na to da ste rekli da se ona ne menja, kakva god da je politička struktura, ona ostaje ista? Možemo li da napravimo tu negde paralelu? Pa vi ste u svom pitanju dali i odgovor na to pitanje. Znate, u tome jeste, da kažem, suština, što nekada ta pravosudna elita je u pravosuđu i dominantnija u odnosu na politički uticaj. I oni hoće i žele da sačuvaju svoje pozicije, a ne samo da ih sačuvaju, već i da ih unaprede. Dobro. Da prosto oni budu, da pojednostavim, da oni budu gazde u pravosuđu. Pa ako hoće neko da ih zove da ih pita, da mora njih da zove da ih pita. Za nešto. Znači, u tome je suština. Da li ćemo imati, znači, tu jedan transformator između, da kažem, javnotužilačke, sudijske i pravosuđa i, da kažem, zakonodavne izvršne vlasti, i ta elita želi da zadrži svoje pozicije, da bude, što se kaže, u priči, dobro, da bude u poziciji uticaja, da se pita, ili će se napraviti pozicija u kojoj će ta pravosudna elita imati, da kažem, dosta manji uticaj na sve procese u odnosu na ono što kako oni tu svoju poziciju vide u nekoj daljoj ili bliskoj budućnosti. Ako mene pitate, ja sam uvek za to da ne postoji posrednik. Uticaj će uvek postojati, nemojmo da se lažemo. Dobro. Uvek će postojati, na ovaj ili na onaj način. Ali ako me pitate da li sam za stvaranje nekakve elite u bilo kom segmentu društva i da ta elita bude monopolista na poziciju moći, ne, nisam. Uvek više verujem institucije. A reći ću vam i zašto. Ako ste vi ili ja nezadovoljni radom nekog sudije ili javnog tužioca i vi možete da svoju pravnu zaštitu ostvarujete samo u okviru javnotužilačke ili organizacije, odnosno pravosuđa, i nigde van toga, da li je to pozicija koja vama kao građaninu jeste konforna? Nije. Evo, ja vas pitam. Da li treba da postoji, da kažem, nekakav mehanizam kontrole gde i sami građani, bilo direktno ili indirektno, putem svojih predstavnika, mogu kontrolisati rad pravosuđa? Ja mislim da da. Bez obzira što će sad neko da me prozove da sam, ne znam, da radim u interesu vladajuće oligarhije, vlasti i tako dalje, tako bliže. Ne, ja iznosim svoj stav. Znači, ne možemo, i ja to stvarno mislim, ne možemo mi jednu granu vlasti, kao što je sudska vlast, izdvajati i stavljati je na pijedastal, dobro, a devalvirati, na primjer, zakonodavnu vlast i parlament. Kakav god da je sastav tog parlamenta, to je naš parlament. To je naš parlament. Mi smo ga izabrali. Bili zadovoljni ili ne bili zadovoljni, on je takav kakav jeste. Znači, postoje institucije, parlament, vlada, predsjednik, pravosuđe. I tu mora da postoji apsolutna kontrola i srazmera. Da ne govorim o tome da nigde na zemaljskoj kugli ne postoji to da je, ne znam, pravosuđe potpuno izopšteno
potpuno izopšteno od organizacije vlasti. Apsolutno nigde. Ali to je neka druga priča i to je priča možda za teoretičare ustavnog prava. Prema tome, floskule koje se, da kažem, u javnosti iznose, po meni, imaju tu intenciju i koje su podržane od strane jednog dela tog civilnog društva. Ali pazite, što je slabija intervencija države u odnosu na pravosuđe, jači je uticaj civilnog društva, takozvano. Dobro. Ja sam uvek za to. Uvek sam za to da država mora da ima pretežnost u odnosu na bilo kakvo civilno društvo, ne vladine organizacije i ostale stvari. Znači, apsolutno. Jer prosto vrlo dobro znate da kakav je moj stav o tim eksperimentima kao što su. Jer u tim nevladinim organizacijama ne sede apsolutno nikakvi stručnjaci. A ko njima daje legitimitet da se zapravo tako ponašaju? Pa daje im neka pozicija moći koju su oni ustanovili nakon posle petooktobarske revolucije, koju su, da kažem, ustanovili pre toga i da kažem, oni su prosto prisutni u institucijama sistema. Ne samo u pravosuđu, nego i u ekonomiji, u privredi i tako dalje. Znači, neko ko se bavi, da kažem, ovim poslom, može primetiti različite uticaje. Te uticaje koje nisu isključivo politički. Tu takozvano, neko će to nazvati dubokom državom. Prosto, neke stvari su prisutne i ne menjaju se, s tim što nekada taj uticaj varira. Nekada je snažniji, nekada je dominantniji, nekada je slabiji. Dobro, zavisi o kojoj pojavi u društvu pričamo. Da, i kakve su okolnosti u tom momentu. Ali prosto, znači, to nisu situacije koje možemo vezati isključivo za pravosuđe. Ali ja kao, da kažem, i kao pravnik, i kao profesionalac, i kao građanin, na kraju krajeva, uvek sam za to da tradicionalne institucije sistema budu prisutne u odnosu na sve segmente našeg društva, pa i na pravosuđe, a da civilno društvo mora i treba biti potpuno izopšteno. Oni mogu da budu prisutni tu, da daju nekakva te svoja mišljenja, tribine i tako dalje. Druga stvar, mi smo donosili različite zakone pod uticajem tog civilnog društva. Da li su nam doneli neki boljitak? Pa da li su? Evo mi recite kao pravnik. Znači, nekada su ministarstva samo formalno bile predlagači u Skupštini u odnosu na različite zakone. U zadnjih 15-20 godina. Samo formalno, inače su se ti zakoni donosili pod velikim uticajem tog civilnog društva koji opet svoju snagu i crpi, da ne ulazimo sad u teorije zavere, odakle, kako i šta. Da li su ti zakoni doneli boljitak? Od privatizacije, stečaja, pa sve do zakona o sprečavanju nasilja u porodici i tako dalje. Znači, prosto mi se olako odričemo tih institucija sistema, olako se odričemo, da kažem, i nekog svog sistemskog pristupa. Ispada da mi ovdje nikada, to smo govorili nebrojeno puta, nismo imali nikakvo obrazovanje, da ovdje nismo školovali dobre inženjere, građevinske, elektrotehničke, mašinske, saobraćajne, da nemamo dobre pravnike. Pazite, ja bi, na primjer, voleo da vidim kao predstavnika Visokog saveta sudstva istaknutog pravnika, na primjer, jednu Vidu Petrović-Keru. Dobro. Znači, to je žena koja je stvarno sa stanovišta struke, stručna. Ja sam nebrojeno puta išao da slušam i njeno predavanje kad je ispitivala pravosudni ispit. Išao i nebrojeno puta, sedeo, slušao i tako da lepo Sava Karamarković da ne pričam. Znači, bez obzira što je, da kažem, žena odavno u penziji, ali slušajući nju, ja mogu da kažem da sam stvarno mnogo stvari naučio svoje vremeno kada sam se pripremio za ulazak u ovu struku. Dakle, takvi ljudi su nam potrebni. Jeste. Bez obzira sad na njihovo, da kažem, i prisustvo u tim nekim nevladinim organizacijama, ali ne mogu da kažem za takve ljude da oni ne predstavljaju autoritete. Da, predstavljaju. Predstavljaju autoritete. To jesu penzionisani, da kažem, predsjednici, ne znam, i vrhovnog, odnosno nekada okružnog suda, ljudi od struke, ljudi od autoriteta. I to jesu autoriteti. Ali ono što se meni ne sviđa kao pojava jeste pojava što mi u samom pravosuđu i tužilaštvu imamo jednu vrstu mikropolitike. Vi znate da kako se biraju predstavnici tužilaštva u državno veće tužilaca, to je najviše javno tužilačko telo, odnosno sudija u Visoki savet sudstva. Kako? Tako što oni glasaju i biraju sami sebe. I onda imamo kampanju. Ta kampanja nije, verujte mi da ta kampanja nije ni malo različita u odnosu na ovo što mi gledamo. Sudije idu po
po gradovima u Srbiji, predstavljaju svoj program, što je u redu. Dobro. Lobira se, priča se. Neretko tu, kako da kažem, znate, svega i svačega tu može da bude, dajte, podržite nas, pa podržite naše kandidate i tako dalje. Kao u svakoj kampanji. Kao u svakoj, i onda dolazimo do toga da će se birati oni koji su najbolje organizovani. Pa ne može tako. Ne može da se bira najviše telo javnotužilačke organizacije onaj koji pripada ekipi koja je najbolje organizovana. Isto tako i u pravosuđu. Prosto to ne sme da bude princip. Nemojte da me pogrešno shvatite. Jasno. Ok, vi se organizujte, pa dajte malo da unapredite samu struku. Kritikujte neki zakon. Zašto javno ne izađete i ne kažete da nije dobar ovaj ili onaj zakon koji je doneo taj isti parlament? Od toga se svi ograđaju. Ne, svi, ali mahom. Pa neće da vam ga, zato što niko neće da se usprotivi nekim populističkim pričama i stanovištima. Prosto imamo teme koje su, da kažem, u javnosti popularne, koje su prihvatljive, koje su i nametnute. I niko neće da izađe i da rizikuje i da se suprotstavi nečemu za što procenjuje da u datom momentu nije u redu. To je jedna vrsta manipulacije onda. Pa jeste, apsolutno. Znači, ja... Ono što je moj stav jeste da upravo mora da se izbegne ta kontaminacija i pravosuđa i javnog tužilaštva tim nekim principom kampanje. Ajde, koliko tužilaca podržava naše kandidata, on će da ide gore, pa kad ode gore povući će naše. Pa jel to princip po kome treba? Jel to ta nezavisnost? Pa to nije nezavisnost. Znate, mi smo ekipa, znači naše kandidata da ga podržimo, da ga gurnemo gore u Visoki savet ili u Državno veće, a onda posle kada se bude odlučivalo o tome ko će da napreduje, kako će da napreduje, imat ćemo u vidu to ko nas je kako podržao i tako dalje. To je jedna, da kažem, politizacija i kontaminacija. Dobro, svim sferama društva je uopšte poznato da onaj ko vas postavi na određeno visoko mesto, odnosno visoki položaj, na kraju ima potpuni uticaj na vas. Pa da vam kažem, ali bolje onda da imamo tih pet istaknutih pravnika, ali da imamo jasno izraženo ko su tih pet istaknutih, ko može, ko ne može. Ne može među pet istaknutih pravnika, apsolutno ne sme i ne može da bude niti jedan predstavnik nevladinih organizacija. Ne može. To mogu da budu ljudi koji su se dokazali u karijeri, bilo da se radi, ne moraju da budu samo profesori, da vam kažem. Dobro. Profesori su teoretičari i po meni oni ne treba da imaju mnogo prostora. Ok, treba da budu prisutni, ali ne mogu oni da imaju dominantan prostor u samom pravosuđu. To treba da budu ljudi koji su, da kažem, od ugleda i autoriteta. Šta ćemo sa pravnim ekspertima? Eto, to je neki termin koji se pominje. Ne bojte mene pitati šta je pravni ekspert. Da vam kažem, ja sam vam rekao šta su za mene autoriteti, imenovao sam ih. Šta su za mene autoriteti u okviru moje struke. To su ljudi koje sam ja išao da slušam kada sam se pripremao da uđem u ovu struku. I da kažem, vreme i taj razgovor koji sam, kao da kažem, mlad čovjek imao sa njima i meni mnogo značio, kada sam ja otprilike apsorbovao neka znanja, bilo mi je potrebno da shvatim neke principe, neke institute prava i tako dalje. I to jesu ljudi koji su za mene autoriteti. Jesu to ljudi koji su stvarno ostavili traga. Dobro. Prema tome, a što se tiče eksperata, pa eksperti, čiji vam neko kaže da je ekspert, znajte da je folirant, odmah ću da vam kažem. Znači, za mene ekspert je jednako folirant. Šta znači ekspert? Šta znači ekspert? Imali smo nekakvu ekspertsku stranku koja je upropastila. Svojevremeno ta ekspertska stranka je upropastila ovo društvo. Unazadila, upropastila, kontaminirala, razorila. Znači, gde god je nešto imalo da valje, da je zdravo tkivo, oni su to razorili. Prvi su počeli da uvode ljude sa vrlo diskutabilnim formalnim obrazovanjem i da ih promovišu u eksperte. Šta znači biti ekspert? Da bi bio ekspert, prvo mora da imaš adekvatno formalno obrazovanje. Mora se dokažeš u nekom poslu. Adekvatno formalno obrazovanje. Pa da se dokažeš, da postigneš neki rezultat. A da bi postigao neki rezultat, za to je potrebno da prođe vreme. Dobro, ali ako se ne varam, ti takozvani pravni eksperti će i tekako imati uticaj, bar onako kako možemo da pročitamo. Pa zavisi, ako je pravni ekspert neko ko pre podne drži transparent, a po podne ide da učestvuje u... Pa uglavnom se takvi ljudi nazivaju, nažalost, pravnim ekspertima danas. Pa apsolutno. Pa apsolutno. I to jeste čitava problematika. Znači, što i zbog toga ja da kažem ovo pričam i ponavljam i postajem dosadan. Mene roditelji kad gledaju kažu ti vrtiš jednu te istu priču, dosadan si i Bogu i narodu. Dobro, ali važno je da skrenemo, ovo su ozbiljne stvari. Sad hajde da nekako postavimo čitavu priču iz ugla
građanin, evo gleda nas sada neki gledalac iz Mirjeva koji se ne razume u pravosuđe, ne razume se u vaš posao, kako na njega konkretno mogu da deluju ove potencijalne anomalije, tako ćemo ih nazvati, koje se dešavaju? Kako? Vrlo prosto. Nezadovoljni ste radom nekog sudija. Ja ću vas pitati, da li je jedan sudija odgovarao zbog toga što je doneo nakaradnu odluku? Ne. Nikada. On je odgovarao zato što je dugo vodio postupak. Odgovarao je zbog, ne znam, ovih ili onih razloga. Ali nikada niko nije odgovarao zato što je doneo nakaradnu odluku. Dobro. A da li mislite da ne postoje nakaradne odluke? Postoje. Ja mogu da vam donesem, ovdje da vam pokažem odluke koje su smešne. Da li je odgovarao jedan sudija što je na kraju krajeva negdje i naš pravni sistem izblamirao, obrukao i pred nekim javnim investitorima, stranim investitorima? Jer dođu ljudi, pouzdaju se u jednu sudsku odluku, pouzdaju se u aksiom. Dobro. Pa onda dođe tamo, nije možda da kažem najadekvatnije da na takav način nazivam bilo koga, naročito ne svog kolegu, ali ajde, eto prosto, dođe neko ko da li iz neznanja, da li iz, da kažem, neke nedovoljne posvećenosti ili iz, ne znam, iz nekih drugih razloga, tu sudsku odluku derogira i napravi haos u pravnom sistemu. Ništa, to pas laje, vetar nosi, slobodno sudijsko uverenje. Šta to znači? Sudije ne mogu da budu mali bogovi. Ne mogu da budu malim bogovi. Oni more, znači nikada niko nije odgovarao za donošenje neke nakaradne odluke. Znate, vi napišete žalbu. Ali su pokrenuti pojedini procesi, jel tako? Ali nije bilo pravosnažnih presuda. Pazite, da li su se vodili postupci, ja mogu da vam kažem svoje iskustvo. Ja mogu da vam kažem, ja stvarno nemam saznanje da je neko odgovarao zbog svoje nakaradne odluke. Dobro. Vodili su se raznorazni postupci iz ovih ili onih razloga, da li su to bili neki unutrašnji obračuni, ovakvi, onakvi i tako dalje, borbe za poziciju moći, verovatno možda jesu, možda i nisu, ali ono što vam ja mogu reći, znači to je da, ne samo ja, nego masa mojih kolega, napisali smo 1.000.000 predstavku, pritužbu na rad sudija, nikada niko nije, uvek se to po pravilu završava uz dobro obrazloženje da je sudija u svemu postupao onako kako treba. A nekada su ta postupanja vrlo suptilna i toliko suptilna. Morate biti izuzetno stručni da biste mogli da prepoznate kako i zašto neko radi. Znate, postoje privremene mere na koje žalba ne odlaže izvršenje. A ta privremena mera koja zaživi u pravnom saobraćaju može da napravi takav karambol koji nikada ne može naknadno biti ispravljen. Da sad ne ulazimo u dubinu. Dobro. Tu također vlada slobodno sudijsko uverenje. I šta ćemo da je? Sudija kaže, pa šta ću? Ja sam tako mislio, ja sam tako odlučio, eto. Privremena mera, ona je privremenog karaktera, ništa, idemo, teramo postupak do kraja pa ćemo ga ispraviti presudom. Pa ne možemo presudom da ga ispraviti. Ne možemo, jer smo privremenom merom toliko kontaminirali u pravnom saobraćaju određenu situaciju da nema ispravke. Ja vam sad dajem neke primere, da kažem, iz neke svoje prakse. Kako to može da utiče na građane? Pa tako što građanin mora da ima mehanizam i mogućnost. Mora. Bilo građanin, bilo pravno lice. Da nekakav pravni mehanizam da se može kontrolisati rad bilo kog sudije ili bilo kog javnog tužioca. Mora, ali da ta kontrola bude izvan, da kažem, pravosuđa, odnosno javno-tužilačke organizacije. Jer ukoliko je sve u jednom krugu, prosto postavlja se pitanje, sve u jednom krugu, šta je, sve počinje na jednom mestu i završava se na jednom mestu, bez obzira što imamo, da kažem, i dvostepenost, nekada i trostepenost i tako dalje. Jel nekada, sećate se, svojevremeno bila je takva pomama, kaže, civilna kontrola vojske i bezbednosnih i tajnih službi. Civilna kontrola. Šta je donela ta civilna kontrola? Pa ne znam šta je, ja se ne bavim time, nisam ekspert za bezbednost, nažalost nisam još neki tamo, možda ću da upišem taj neki brzinski fakultet pa da steknem to neko... Ja mislim da je to kurs, da to nije fakultet. Pa možda bi stekao, ja možda me čak tamo ne bi ni pustili da to prođem, ne bi imao dovoljno znanja i stručnosti. Ali sama ta reč civilna za mene nije nešto što ja uopšte volim da koristim u nekoj profesionalnoj komunikaciji, a treba li da postoji, da kažem, kontrola samih građana u odnosu na rad pravosuđa? Treba li? Znači, da li građani treba da imaju kontrolu? Treba. I to je ono prisustvo advokata u radu Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca je neophodno.
Pa ko može bolje da zna kako radi neki sudija nego onaj ko pred njim nekada stoji mirno, a nekada se sa njim i raspravlja i svađa na kraju krajeva. To je normalno, to je posao. Znači, ko može bolje nego profesionalac, advokat koji je svakoga dana u sudnici? Nažalost, sami smo sebe kompromitovali zato što su svi dosadašnji naši predstavnici i u Visokom savetu i Državnom veću tužilaca izopšteni pravnosnažnom i izvršnom sudskom odlukom. Zajedno sa poništajem svojevremenog samozvanog predsjednika Advokatske komore Srbije, poništeni su i svi drugi organi, pa i izbor naših predstavnika u visoka tela pravosuđa, odnosno javnotužilačke organizacije. I mi smo, ne mi, nego pojedinci iz naših redova su time i nas kompromitovali. I nažalost, mi nikada u punom kapacitetu nismo učestvovali u radu tih tela. Pa možemo li onda da kažemo da su advokati na neki način sami krivi za to što im se događa? Pa ne možemo da kažemo, možemo da kažemo da su pojedinci. Pojedinci koji su u advokaturi također želeli da naprave jednu elitu koja će prosto biti, koja će moći da trguje, da tako kažem, pozicijom moći, su krivi za to. Oni koji su za sebe prisvajali ovlašćenja koja su im kasnije sudskim odlukama oduzimana. Oni su krivi za to. Ne mogu da budu krivi advokati. Advokati, ja ponavljam, dele sudbinu svojih građana. Koliko god će građani da kažu oni, ne znam, i ovako onako zarađuju, deri kože i tako dalje. Ok, ima i toga. Možda smo nekada da kažem, ne znam. U svakoj profesiji toga jeste. Ima. Ali za razliku i od izvršitelja i od notara, ponovio sam masu puta, ponovit ću i ovaj put, mi nemamo zagarantovanu izvesnost prihoda. Svako može doći kod advokata, dobiti od njega pravni savjet, a da taj pravni savjet nikada ne bude naplaćen. A vi probajte da uđete kod javnog beležnika, notara ili kod javnog izvršitelja da pokrenete bilo koju radnju, bez predujma nemate šta da tražite. Gospodine Simić, nedavno je bilo obeleženo 162 godine advokature, je li tako? Ne znam tačnu cifru, ali jeste, propratio sam. Jeste li bili pozvani na tu manifestaciju? Naravno. I? Prisustvovali ste? Naravno da nisam. Zašto? Pa kako da prisustvujem skupu na kojem me pozivaju ljudi koji nisu legalno i legitimno izabrani za predstavnike Advokatske komore Srbije. Znači da bi pljunuo po sebi, znači da bi prosto negde, bez obzira što je tamo bilo jako lepo, bilo u Narodnoj skupštini, sve je bilo organizovano na jednom vrhunskom nivou, ali prosto samim svojim odlaskom tamo dao bi i legitimitet i legalitet ljudima koji taj legalitet i legitimitet nemaju. I ja prosto sam smatrao da meni nije mesto tamo. Kako su ostale vaše kolege postupile u tom slučaju? Obzirom na to da ste i sami često u ovoj emisiji govorili o tim nelegitimnim predstavnicima advokature koji su samo prozvani, a možemo tako da kažemo, na neki način. E sada, pričali ste da većina advokata ne podržava upravo tu politiku. Da vam kažem, ja nisam brojao, niti sam se bavio time koliko je tamo ljudi bilo, da li je, ko je išao, ko nije išao, svako ima pravo da izabere. Postoje kolegi koji su otišli da vide tamo šta se dešava. To je njihovo pravo, njihov izbor. Ja prosto imam svoje stavove koji su dosledni i principijalni. Nije prvi put. Pozvali su me lepo, dobio sam blagovremeno pozivnicu sa potpisom, zahvalan sam. Iako ih kritikujete javno? Iako ih kritikujem javno, zahvalan sam na tom pozivu, ali nisam im čak ni otpisao, čak i da sam otpisao i da sam se zahvalio na pozivu. I to bi bilo na neki način. To faktičko, znate, faktičko stanje stvari, ok, poštujem, ne poštujem faktičko stanje stvari, ono je takvo kako jeste. Naravno, znači, ja se neću služiti, niti ja, niti bilo koje moje kolege se nećemo služiti nikakvim nasiljem, nećemo upadati u advokatsku komoru i, ne znam, praviti neke svoje izbore. Dobro, oni su upadali, ako se ne varam. Jesu. I na kraju je sve to dalo rezultat. Na kraju je sve to dalo rezultat. Povoljne po koga? Pa, dalo je povoljne po pojedinci. Ali advokatura je izgubila. Advokatura je izgubila. Pa evo, gde nam je predstavnik u Visokom savetu sudstva? Gde je predstavnik? Znači, njega nema ni na mapi u ovim predloženim izmenama Ustava. Nema ga ni na mapi. Da, gospodine Simić, javio mi se gledalac pre par dana i baš je rekao jednu stvar koju bih voljela da vas pitam, da li vi imate takav utisak, da su, on je uzeo paralelu, penzionere smo uspeli da podelimo, eto, kad smo advokate uspeli da podelimo, lako ćemo sa svim ostalim pripadnicima ovog društva. Je li to istina? Je li ima možda ta konstatacija neku težinu? Pa pazite, advokati jesu podeljeni.
Jesu, da li je i ko uspeo da nas podeli? Uh-huh. Ja sam govorio da tu isključivo vidim uticaj tog civilnog društva, odnosno nevladinog sektora, uh-huh, koji advokaturu kao tradicionalnu samostalnu profesiju vidi kao dobar poligon za dalju realizaciju svojih ciljeva. Uh-huh. Naročito ukoliko mi kao jednog od nelegitimnih i nelegalnih predstavnika advokature imamo, predstavnika nekadašnjeg Građanskog saveza Srbije, nekadašnje kombi stranke takozvane, koja je bila poznata po toj obrnutoj srazmeri, uh-huh, odnosno nesrazmeri između svog uporišta u biračkom telu, odnosno u podršci koju uživa među građanima i svom uticaju koju je tada imala u društvenom i političkom životu. I neko ko je tada bio, funkcioner te stranke koja je sada i zaboravljena, koja se pasivizirala, koja se, onako uspavala, to je ono, znate, ti spavači. Ako igde postoje ti spavači, to smo gledali u filmovima, čitali u knjigama i tako dalje, evo ga ovdje očigledan primjer. Ali oni se probude pa onda nastane šta? Evo, probudili se i sad imamo tog predstavnika nekadašnjeg Građanskog saveza Srbije kao predstavnika u Komisiji za reformu strategije pravosuđa. Uh-huh. Znači, na stranu to govorili smo što je nelegalan i nelegitiman. Na stranu. I što se vode sudski sporovi. Gdje pojedine kolege koje su izabrane za predstavnike advokature vode sudski spor, gdje to je jedino preostalo, obzirom da su, naravno, mislim, nećemo se sad upuštati dalje, pričali smo, uh-huh, pričali smo masu puta o tim advokatskim dešavanjima. Znači, pored toga što postoje ti sudski sporovi koji se vode protiv upravo tih predstavnika, znači advokaturu predstavlja nekadašnji čelnik Građanskog saveza Srbije. Da li verujemo da će nekadašnji čelnik Građanskog saveza Srbije zastupati interese advokata ili sistem vrednosti koji je nekada propagirao Građanski savez Srbije, koji je možda i dobar, a evo ostavljam građanima na ocenu, da li je taj sistem vrednosti koji su oni nekada propagirali dobar i da li ga građani podržavaju, da li će taj predstavnik zastupati interes advokature ili sistem vrednosti Građanskog saveza Srbije, ostaje da se vidi. Ja nisam optimista i ne mogu da kažem da imam uverenje da će taj neko koji sedi gore, koji je prvo izabran tako kako je izabran, koji bez obzira na to što velika većina kolega se ne slaže sa tim da ta koleginica sedi gore gde sedi, da li će adekvatno zastupati interese advokature. Vidjet ćemo. Ali odgovor na vaše pitanje je da li je advokatura podeljena? Jeste, podeljena je. Nažalost, ona snaga koju smo imali za vreme štrajka, kada smo se, borili ne toliko za svoja ekonomska prava. To je predstavljeno da smo se borili. Ne, mi smo se borili bukvalno za princip. Mnogi od nas i ne rade niti ove ugovore o prodaji nepokretnosti i tako dalje, ali smo svi bili tu. Naravno, bilo je tu pojedinaca koji su tada, ti pojedinci su i danas prisutni koji su se zalagali da se taj štrajk prekine i oni sad sebe zovu nekakvim predstavnicima advokatske komore Srbije. Oni idu toliko daleko da čak na pojedinim grčkim ostrvima mogu da postupaju kao advokati, iako je to se kosi sa zdravim razumom, ali dobro, i to je, uh-huh, moguće, da vi kao advokat iz Srbije tamo negdje u nekoj drugoj zemlji, na nekom ostrvu, možete da postupate u nekom sudskom postupku. Ali ta snaga koju smo pokazali tada, to jedinstvo, koja nije bila isključivo, znači ja vam tvrdim i garantujem da se nije svodila na bilo kakav ekonomski interes, svodila se na odbranu jednog principa. Znate, vama neko dođe preko noći i kaže vi ne umete da pišete ugovor o prodaji nepokretnosti. Uh-huh. To je poniženje. Dalje, ako uzmemo u obzir sva kasnija dešavanja, gospodine Simiću, čini se nekako iz ovog ugla da ste uzalud štrajkovali. Jeste, uzalud smo štrajkovali zato što tadašnji naši predstavnici koji su kasnije poništeni, uh-huh, uh-huh, tada je Advokatsku komoru Srbije predstavljao čovjek koji je neposredno nakon toga sudskom odlukom poništen. Dobro. Izopšten iz pravnog saobraćaja kao da nikada nije postojao. On se pozivao, on je nastavio i dalje da vrši mandat pozivajući se na neke odredbe statuta koje kažu da
do izbora novog predsjednika funkciju vrši prethodni. Međutim, također javnost treba da zna da on nikada nije bio izabran. Taj čovjek nikada nije bio izabran. On je stupio na mjesto predsjednika Advokatske komore Srbije tako što je prethodni predsjednik dao ostavku, a on kao njegov zamjenik po tom dinastičkom principu stupio na njegovo mjesto. Pa evo šta da vam kažem, evo, ja vjerujem da građani ne mogu ni da nas razumiju kako je to zamešeteljstvo. Sada su predstavnici Advokatske komore Srbije također ljudi koje je on tu proizveo po pojedinim zakulisnim radnjama i koji prosto moraju vrlo da kažem uzdržano i odmereno da se odnose prema interesima advokature. Ali interesi advokature nisu samo interesi advokature, to su interesi i građana. Koliko god da smo, da kažem, mi možda i nepopularni u javnosti, ipak se velika većina od nas dosledno bori za interese, dosledno i fanatično za interese svojih klijenata, stranaka, bilo fizičkih, bilo pravnih lica. Neki od nas čekaju svoju šansu pa će nekada možda i zastupati i interese države u nekim, ne znam, međunarodnim arbitražama i sporovima i tako dalje. To je verovatno, da kažem, kruna u karijeri svakog advokata i zašto ne reći to. Dobro. To su stvari koje kada imate priliku da radite neke velike stvari za državu, to je kruna u radu svakog pojedinca, pa i advokata. Da se ne stekne bilo kakav pogrešan utisak da su advokati stalno u klinču sa sistemom i državom. Ne. Ne, evo, upravo ja govorim da sam sada na strani sam sistema u odnosu na sudokratiju. Jesam, koliko god to zvučalo nepopularno i koliko god će mi možda neko spočitati ovo i ono. Jest. Podržavam predstavnike i Ministarstva pravde da se izbore i održe prosto taj balans i tu ravnotežu između te samostalnosti i nezavisnosti sudstva i nepostojanja apsolutno nikakve kontrole u odnosu na njihov rad. Šta mislite, koji će biti konačan ishod, evo, nakon svih iznešenih i kritika i, eto, da tako nazovemo, tih nekih, pa eto, da kažemo kritika, upravo na račun izmena Ustava, a tiče se pravosuđa. Mislite li da će se nešto značajno promeniti ili da će biti kritika, a ostaće onako kako je? Pa da vam kažem, biće, ja ne bih volio samo da dođe do neke trgovine. Razumete, da dođe do neke trgovine, nekih trulih kompromisa. Prosto biće, voleo bih da se čuje i glas, da svi činioci uvaže i glas građana. Građani ne učestvuju. Jel pazite, građani, jel su ovo neke stvari koje su za njih poprilično nisu čak ni jednostavne da mogu da ih tako lako apsorbuju, ali glas građana treba da se čuje. Sudi se u ime naroda, ne sudi se u ime bilo kog sudije, predstavnika pojedinca vlasti ili predstavnika nevladinih organizacija. Znate, biti samostalan i nezavistan u radu, to je ne samo da je nesporno, nego to je ideal koji ne smije biti ni na koji način doveden u pitanje. Ali ne može on biti kišobran. On ne smije i ne može biti kišobran, odnosno suncobran ili kako god ga nazvali, da na bilo koji način bude mjesto koje će predstavljati neku vrstu otklona, odbrane i zaštite i za neke anomalije koje se javljaju u vršenju sudijske funkcije. Ako je neko doneo nakaradnu odluku u bilo čiju korist, dobro, taj mora da kažem podnese neku vrstu i kritike, pa na kraju krajeva da snosi i posljedice za tu nakaradnu odluku. Namjerno kažem nakaradnu. Kad kažem nakaradnu odluku, to je nešto što se kosi sa svim aksiomima naše pravne struke i nauke. A ne može se, prosto ne može biti princip da nikada niko ni za jednu svoju nakaradnu odluku ne odgovara. Nikada. Vi sad ne možete, nemate mehanizam da pokrenete bilo kakav mehanizam pravne zaštite, kontrole, preispitivanja nekakve. Naravno, imate redovne i vanredne pravne lekove. U nekim situacijama čak i nemate vanredne pravne lekove u nekim procesnim stvarima, ali da ne procesnim, gde znači imate samo prvostepeni i drugostepeni sud i tu se sve završava, ali da sad ne opterećemo građane tom pričom. Kada kažem da
pored tih redovnih i vanrednih pravnih lekova, gde negde ima vanrednih, a negde nema vanrednih pravnih lekova, mora postojati mehanizam i da se preispita rad bilo kog pojedinca u okviru pravosuđa. Jer taj tamo i sudija i tužilac ima, da kažem, određenu poziciju moći. Jasno. To je ozbiljna pozicija moći, nemojmo da se zavaravamo. Ozbiljna je pozicija moći. Da li ćete vi da donesete ovu ili onu presudu protiv nekog, da li ćete doneti privremenu meru kojim ćete nekom privremeno da uzmete dete ili ćete doneti privremenu meru da ćete da ga privremeno izbacite iz stana. To su za naše građane problemi veliki, ne kao kuća, nego kao život. Ili da li će neko protiv vas da vodi istragu, pa zbog toga što se protiv vas vodi istraga, vi nećete moći da budete imenovani na neko mesto ili nećete moći da se zaposlite negde, pa će se ta istraga pre ili kasnije okončati, a vreme je prošlo, konkurs je završio, ne može se vratiti unazad. Znači, to su sve stvari koje su, da kažem, svakodnevnica. Svakodnevnice koje takođe moraju biti uzete u obzir prilikom donošenja nekih strateških stvari, dokumenata koji se odnose na naše pravosuđe, koje su direktno vezane za život naših građana. Gospodine Simiću, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu i na ovako jednom kvalitetnom razgovoru. Nadam se da će vaši apeli pre svega imati nekog značaja. Verujem zapravo da hoće. Ne nadam se. Hvala i vama na pozivu i vremenu koje ste mi dali. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas srdačno pozdravljam i želim vam da lepo provedete ostatak današnjeg dana. Mi se ponovo vidimo u ponedeljak sa početkom u 10 časova. Naša Balkan televizija, emisija Uz jutarnju kafu. Doviđenje, prijatno.